ovde se sve odvija onako po nekom našem zamišljenom planu. Odigrali smo tu jednu utakmicu odmah kada smo došli u Krupanj sa lokalnim klubom koji igra Srpsku ligu Zapad Rađevcem. I zadovoljan sam i tom utakmicom i tokom kako se odvijaju ove pripreme. Malo nam probleme pravi hladnoća, trenutno zaista u Krupnju hladno vreme i ti večernji treninzi malo, kažem, predstavljaju problem kad se odvijaju, kad malo neka pauzica bude, onda igrači onako malo i negoduju, malo im je neprijatno, međutim mi smo se tome sad negde već prilagodili. U ova dva dana, kažem, pripreme teku po nekom planu, manjih možda problema imamo i sa nekim sitnim povredicama zato što je onako teren zaleđen, ali generalno smo zadovoljni. Mi smo tražili igrače koji su nam falili po našim nekim razmišljanjima u prvom delu sezone. To je neka, kažem, hitrina, brzina, izdržljivost, nešto što nam je možda falilo. U stvari imali smo, ali u manjem nekom obimu igrača, odnosno manji fond takvih igrača smo imali u ekipi, to smo nadomestili. I zadovoljni smo kako se oni uklapaju, pre svega sportski, fudbalski, kako se uklapaju u ekipu, a s druge strane i njihovi ljudski kvaliteti su sjajni. Tako da je onako sve, kažem, za sada onako u nekom najboljem redu. Rezultati su za sada više nego dobri, ali to sad trenutno nije naš neki cilj. Međutim, raduje i dobra igra i mislim da su rezultati u stvari plod te neke dobre igre. E sad moramo malo da razmišljamo o toj formi, da ne bude ona sada baš na najvišem nivou. Nadamo se da će biti u onom momentu kada je to nama najpotrebnije. Znači, ti igrači su nam stvarno doneli nešto novo i pospešili su ono što smo do sada već radili dobro, to je neko dobro trčanje, trčanje u prostor, tempo utakmice držimo dosta sada duže i, kažem, to se vidi na ovim rezultatima u pripremnom periodu. Pre svega tu jako bitnu ulogu će činiti sada i nadam se da posle ovih, kažem, zimskih priprema da ne bude nekih povreda. Mi ako budemo u nekom kompletnom sastavu, zaista mislim da možemo puno. Niko ne može da garantuje da će to da se desi i da ćemo mi da budemo prvi, niti to bilo koji moj kolega može da uradi, ali mislim da zaista imamo jedan respektabilan sastav koji može do samog kraja da izgura ovu sezonu, a naravno da se svi mi nadamo da možemo da budemo na kraju mi ti koji ćemo prvi proći kroz cilj. Tako da naša nadanja su da mi možemo da na kraju završimo kao prvi, ali naravno pitaju se nešto i konkurenti. Što se tiče sad ovog kraja nekog zimskog dela, odnosno zimskih priprema, nama su ostale još tri nedelje, vi ste rekli da imamo četiri utakmice i to je tačno. U te četiri utakmice ćemo pokušati da još na neki način vidimo neke možda stvari u smislu da možda malo neka druga formacija se odigra ili da vidimo neke rezervne varijante, da imamo neki plan B, ali se, kažem, nadam pre svega da neće biti nekih povreda i da ćemo mi u prvenstvu ući kompletni. Tada mislim da možemo puno, a sve ostalo ćemo videti, onda improvizacija nikad nije bila dobra, ali, kažem, eto, nadam se da se neće to desiti.